Mala, ты сидел? Kako si ti to igraš? Maša, kako ti igraš, Dušo? A? Maša. Udari mamicu. Srećo. Ja ti radila, Dušo mala. A? Šta si radila? Ma šta pričaš, mami? Ma šta pričaš? Maša. Ama šta pričaš to? Ama šta pričaš, mami, to? Drži ovo malo. Maša. Ama šta pričaš ti, mamici, tjojoj, majžo, mala? Ma šta pričaš to, mami? Mala? Gdje ti je tvoja sumeja? Gdje ti je tvoja seka?